Ćao i dobrodošli u moj novi podcast. Ovaj podcast je za tebe ako učiš srpski kao strani jezik. Ja sam Marija i radim sa strancima već 10 godina. Zato znam šta te muči i znam da nemaš dovoljno materijala za slušanje. Zato skuvaj sebi nešto lepo, kaficu, čaj, spremi sok, uzmi svesku i olovku i uživaj u slušanju. Danas sam rešila da vam pričam o svojim snovima. Jer kao i svi mi, sanjam baš velike snove. Pa tako bih volela da imam jednu kuću na nekoj planini ili u nekom selu, a može i pored mora. Kućica bi bila prizemna. Da, prizemna kuća. To znači da ne bi imala ni jedan sprat, samo prizemlje. Morala bi da ima veliku spavaću sobu, zajedno sa kuhinjom i trpezarijom i velikim staklenim vratima kroz koje bismo izlazili u dvorište. Može i dvorištance. Jedno lepo, zeleno, cvetno i sređeno dvorištance sa stolom i stolicama za sedenje. Idealno bi bilo da kuća ima još 2 ili 3 sobe ili sobice. 2 spavaće sobe, samo sa krevetima i ormarima, jer šta će nam više u spavaćim sobama, zar ne? I trebalo bi da ima jednu radnu sobu. Ja sanjam da imam radnu sobu sa bibliotekom. Pa znate već koliko knjiga imam ako me pratite na Instagramu. I stvarno je tužno da one nemaju svoje mesto. Radna soba bi imala 2 radna stola. Police, stolice i naravno stolice za radni sto i sigurno neku fotelju za čitanje. Baš dugo tražim neku dobru i udobnu fotelju za čitanje. Znate, onu neku kao na slikama na Pinterestu. Ali morala bih da je probam prvo. Da li se slažete? Kad bih našla neku takvu koja mi odgovara, odmah bih je kupila. I da, naravno, nisam zaboravila, kuća bi imala jedno lepo kupatilo sa kadom i tuš kabinom. Da, više volim kadu, ali moram da priznam da je tuš kabina definitivno praktičnija. A šta vi više volite? Kadu ili tuš kabinu u kupatilu? Pa, mislim, ne tražim mnogo, samo još ne mogu da nađem pravo mesto za moju kućicu. A posle bi sve išlo lakše. Šta mislite? I da, tako bih želela da imam pse. Tačnije nekoliko pasa. Sigurno bih uzela neke koji su napušteni. Iskreno, mačke ne volim, ali znam da one vole takve kućice i sela. Da li vam se sviđa moja kućica? Da li biste me posetili? Znate šta kažu? Ako pišemo i u mislima manifestujemo naše snove, oni će se i ostvariti. Tačnije, mi ćemo ih ostvariti. A o čemu vi sanjate? Probajte da zapišete šta biste vi voleli da imate, ili da kupite, ili da radite. I koristite ovo što sam ja, a to je potencijal. Ja bih volela, moja kuća bi imala. Mi bismo sedeli u dvorištu. Eto, na primer, ja bih i jednu jedrilicu. I možda jedan kamper.
Igrala sam plazma nagradnu igru da dobijem kampera. Da li vi igrate nagradne igre? Hvala vam na slušanju i do sledeće epizode budite mi dobro.